Gospodine Ćiriću, tri koncerta, prvi je večeras, za nekoliko dana drugi, pa tamo u decembru i treći, zaista onako bogat program Doma kulture. Ajmo da pomenemo koncerte i naravno šta predstoji do kraja godine, šta je po planu predviđenom za ovu godinu. I još koncerta. Naravno, mi se trudimo, kao što znate, da zaista imamo široki spektar tih nekih kulturnih dešavanja. Evo, naredna 10-12 dana ćemo zaista imati tri kvalitetna koncerta koji nam dolaze sa strane. Večeras je prvi od njih u sali Doma vojske od 21 sat, Orthodox Celts. Oni nisu bili u Pirotu, ja mislim, dugi niz godina, ne znam u stvari da li su bili. Zaista verujem da će biti veliko interesovanje, odnosno veće veliko interesovanje, još vrlo malo karata je ostalo u prodaji, tako da pozivam sve one koji nisu do sada obezbedili kartu, neka dođu što pre da obezbede. Znamo da prosto nije najadekvatniji za jednu takvu vrstu koncerta, međutim, naš klub je vrlo mali za to, skuplja nekih stotinak mesta, ovde opet imamo 600 i nešto mesta, tako da smo se zbog toga odlučili za Dom vojske. Kažem, večeras od 21 sat, neka dođu svi koji vole Orthodox Celts da uživaju u tom koncertu. Posle toga, 25. imamo baletsku predstavu, Konstantin Kostjukov, već je veliko interesovanje, još zaista vrlo malo karata ostalo, sigurno će, pošto i to u Domu vojske, baš zbog broja mesta, verujem da će sala biti prepuna. Kostjukov je bio pre dve godine, čini mi se, kod nas i zaista bio je u sali Doma kulture, zaista je bilo prepuno. Kažem, zbog toga smo se i za taj koncert odlučili da bude u sali Doma vojske, da bi što više Pirećanaca mogli da pogledaju to. On dolazi sa svojom plesnom grupom, koncert počinje u sredu u 20 sati. Neke ljudi, zaista oni koji žele to da pogledaju, neka dođu što pre da obezbede karte. Posle toga, nešto što smo zaista odavno želeli da dovedemo u Domu kulture i na kraju krajeva u Pirotu, barokna opera Orlando, opera zaista dugo nije bila u Pirotu, bar verovatno ne ni na ovaj način, znači imat ćemo apsolutno celu operu onako kako izgleda na koncertima i u Beogradu, bili su, ne znam, u Novom Sadu, u Zrenjaninu. Broj mesta je više nego ograničen, radi se o sali Doma kulture, zbog tehničkih uslova, nekih 200 karata će biti u prodaju, karte će se pustiti od ponedeljka, tako da svi oni koji žele da prisustvuju tom koncertu zaista moraju što pre da od trenutka puštanja u prodaju karte da obezbede kartu kako bi mogli da prisustvuju. Zaista nećemo imati mogućnosti da izađemo u susret svima, ali oni koji imaju više sreće moći će da isprate tu opersku predstavu. Zaista impozantni koncerti, da tako kažemo, onako karakteristični za veće gradove, za veće prepoznatljivije pozorišta. Naša sala je nedavno renovirana i to je, pretpostavljam, jedan plus što se organizuje ovako kvalitetni koncert jer imamo i bolje uslove. Sa druge strane, ta opera je 2. decembra. Posle toga, hoćemo li do nove godine imati još nešto u najavi, ili hoćete da nam otkrijete ili ćemo to nešto kasnije? Pa naravno, mi ćemo u svakom slučaju do kraja godine, sve naše sekcije će trebati da se predstave, da vide naši sugrađani ono što su radili tokom godine. 11. i 12. ćemo imati dva koncerta, u pitanju su koncerti gde će učestvovati ceo folklorni ansambl, naš kor, Horić, sekcije koje rade u Domu kulture, škola gitare, škola plesa, tako da će zaista biti još dva koncerta koje su ovako, da kažem, iz naše proizvodnje. Priuštit ćemo i to zadovoljstvo, naravno, našim sugrađanima. Takođe, u jednom od ta dva koncerta imat ćemo i gosti iz Makedonije. Naši folkloraši su bili gosti u Makedoniji, tako da će sad biti uzvratna poseta, pa ćemo iskoristiti priliku da u jednom od koncerta i oni budu naši gosti. Do kraja godine imat ćemo zadnjeg ponedeljka u decembru, u pitanju je 28. decembar, imat ćemo još jedan koncert, u pitanju je koncert klasične muzike, klavirski koncert, to će se predstaviti jedna naša sugrađanka, pa će ovako ljubitelji klasične muzike imati mogućnost da prisustvuju još jednom koncertu klasične muzike do kraja godine. Naravno da ne zaboravimo i bioskop, trenutno je u bioskopu film Snoopy, crtani film je u pitanju, bioskop zaista odlično radi od kad smo
stavili novi projektor i od kada imamo te neke nove uslove, zaista mnogo ljudi vole film i više nam je nego zadovoljstvo što smo uspeli u našoj nameri da oživimo, da kažem, naš bioskop. Tu do kraja godine imamo zaista izvanredne filmove, negdje tamo pred kraja godine, od 17. do 23. decembra, Ratovi zvezda, to je film koji je izazvao veliko interesovanje u svetu i verujem da će i kod naših prijateljaca.